Da li ih zovete gomboci ili knedle sa šljivama? Ja otkako sam otkrila ovaj način pripreme, samo ovako ih i pravim. Brzo, jednostavno, a svaka je savršena. Ono što razlikuje ovu pripremu od one starinske je što ovdje nema guljenja krompira, kuvanja, pasiranja, posle borbe sa onim grudvicama ukoliko nam je krompir lošiji. I stvarno, otkako sam otkrila ovu metodu, ja više ne pripremam onako. Ovdje sam stavila 2 kesice ili 240 grama minut pirea. Možda će sad neko reći, jao, nije to to, ona priprema je bila bolja. Preporučujem da probate. I da stavite 2 gomboce, jednu pored druge, ovu starinsku i ovu sa minut pireom, i nećete primetiti razliku. 240 grama minut pirea, 2, 3, 4 kašike šećera, 4 kašike ulja i 800 ml vode. Promešate. Ovo je količina za 30 do 32 gomboce ili knedle sa šljivama. Možete da pravite i pola mere, to je 1 kesica. I onda sve ove mere na pola. Dodajem 2 jaja. Sad kad ovako promešam, ostavit ću sa strane malo da odstoji, da sredim šljive. Uzmete 30 do 32 komada i operete. Otvarate jednu po jednu šljivu. Pazite da vam ostanu ovako u jednom komadu. Ako se pokida, nije ništa strašno. Ako su sitnije, ovako ih ostavljate. Ali ako su one krupnije, onda možete da ih cepate na pola i po polovinu da stavljate u testo. Kada ih slažete ovde u činiju, slažite ih tako da budu otvorene. Kada poslažete ovako prvi red, pospete sa malo šećera ili vanilin šećera, izaberite. A onda pospete sa malo cimeta. Cimet je opcioni, ko voli neka pospe, ko voli onako samo šljive. Njihov pravi ukus neka ostavi kako je bilo samo sa šećerom. Nastavljam sad i ređam drugi red od gore. Da bi vam se ovako lepo šljive otvarale i ostajale u ovom obliku, birate naravno ne tvrđe. Ako su nešto mekše, malo će ovaj deo ići teže, ali ćete uspeti. Da li ste znali da u starinskom receptu, kada cepate šljive, tačnije, kada ih stavljate onako u testo, šta su radile naše bake? Uzimale su ovako jednu po jednu šljivu, stavljale su kocku šećera u sredinu, ovako zatvarale i tako punile. Neko to još uvek tako radi. Sad se prelazi na ove lakše metode da se samo pošećeri od gore. Uzela sam 32 šljive. Ako očistite malo više i pošećerite, poješćete posle. Još malo. Pospete sa 2 do 3 kašike šećera. To bi bilo to. I sad ovako šljive ostavljam da odstoje dok umesim testo. Ovako izgleda ovaj prvi deo kada odstoji. Sad ovako skinem sa varjače, ovo je višak. I ovde sad imam 400 grama mehkog brašna. Dodam svo brašno, malo ga ovako rasporedim i polako krenem da mesim. Najjednostavniji način, ovako vrtite posudu u krug i polako rukom idete sve dublje do sredine po ivici. Ako se odlučite da pravite ovu meru, slobodno uzmite veću posudu. Mnogo lakše ćete mesiti u njoj. Vrtim ovako testo od dole prema gore, od gore prema dole, sad više nije toliko ni bitno. Samo da se povežu ovi vlažni i suvi sastojci. Tačnije da se sve uveže sa brašnom. Kada se uveže sa brašnom, izvadit ću na radnu površinu. Sve se povezalo. Sada ću sve ovo da rasklonim i da perem ruke, pa nastavljam da mesim. Radnu površinu postavim sa malo brašna, izvadim testo i sad tu ga malo premesim. Brašno sam dodala da se ne lepi za svaki slučaj. Ovde mešanje neće dugo da traje, zato što smo već dovoljno spojili i izmesili u posudi.
Ovdje sad samo malo da se sve ujednači. I evo ga, to je već gotovo. Pogledajte kako fino izgleda. Nema grudvica, nema ničega. Milina jedna. I sad testo delim na 2 dela. Ovako radim jer mi je jednostavnije da razdelim testo na jednake delove. Na približno jednake. Od prvog dela pravim valjak. Pazim da mi bude jednak sa svih strana. A ako je negde malo veći, tačnije malo deblji, možete da ostavite tako. I sad delim na 16 delova. 2, 4 i sad svaki još na 4. I to bi bilo to. Malo ću da pomerim kako bi mogla i ovaj drugi deo da izmesim. Ova strana mi je nešto tanja, zato će ona biti malo duža od ove deblje strane. Ono što sljedeće radimo je da uzmemo šljive, lepo uzmemo ovaj jedan deo, ovako ga u ruci rastanjimo, uzmemo jednu ovu šljivu, pa oko nje spojimo. Malo bolje ovako stisnite. Vodite računa da vam se negde ne otvori. Nežno provrtite i napravite vaš gomboc. Pazite da dobro zatvorite, da vam se pri kuvanju ne otvori i onda izađe šljiva napolje. Mada sve se to pokupi kada se uvalja u prezlu i šljive i ovo što se raspalo, to bude fantastično sve. Tako da se mnogo ne sekirate ako vam se neka knedla otvorila. Evo posljednju pravim. Više rastanjujem ove ivice nego sredinu. Kad previše rastanjem sredinu, onda mi se desi da sa druge strane pukne. I to bi bilo to. Ovaj deo je gotov. Pranje ruku. Da, pomočila sam malo brašnom da mi se ne zalepi za sto. Tacnu sam posula brašnom i sad knedle prebacujem na tacnu kako bi ih lakše odnela na kuvanje. Ovo je lonac od 5 litara. Sipala sam oko 3 litre vode i nosim na vatru sada da provri. Dok čekam da voda provri, pravim posip sa kojim posipam knedle. Sipala sam ovde 100 ml ulja i sada čekam da se zagreje. Kada se ulje zagrejalo, sipam 300 grama hlebnih mrvica. Pazite da vatra ne bude sada jaka kako prezla ne bi izgorela. Nekoliko minuta ćemo je na srednjoj vatri propržiti. Treba da vam je ovako rastresita koliko i vlažan pesak. Podsjeća na njega. Pošto je srednja vatra, ostavim sad malo ovako pa ću da promešam. Pobeže mi širpa. Kako da znate da je prezla upržena? Osjetit ćete fini miris prženog hleba. Posle nekoliko minuta, kad već sad dovoljno dugo osjetite miris pečenog hleba i sve vam izgleda ovako, prezla se upržila. Stavila sam 100 ml ulja i 300 grama hlebnih mrvica. Dodajem 250 grama kristal šećera, ugasim vatru i posip je gotov. Sve sad dobro promešam i sjedinim. I u ovo ćemo uvaljati naše knedle. Ovako treba posip da vam izgleda. Kada voda krene lagano da vri, polako spuštate knedle. Ukoliko imate neki manji lonac, kuvate iz 2 puta. Vatru smanjite na srednju, da vam baš sve ne iskače napolje i čekate da se knedle podignu na površinu. Hoće li mi stati? Još jedna. Jedva. Pre nego što počne malo jače da vri, polako, ovako varjačom, idem dole do dna da malo knedle ispomeram, da se neka ne bi zalepila na dno. Najbolje bi bilo da vam sve ovako polako vri. Onda ćete biti sigurni da su gomboce skuvane. I sada čekamo da prve isplivaju na površinu.
ako ih ovako vidite, ovo još nije isplivalo. Sad samo stojite i posmatrate kako će one da iskaču napolje i pazite naravno da vam ne pokipi. Ukoliko se bojite da će da vam pokipi, da imate previše vode, evo ovako uradite. Op, i deo vode odstranite. Sada ću opet da prođem po dnu varjačom, da vidim da se neka nije zalepila. Ne bi trebalo, ali hoće da se desi ako iscuri šljiva. Sada su sve isplivale napolje i sve polako vri. Treba da vam vri 5 minuta. Posle 5 minuta gotove su. 5 minuta je prošlo i sad ću da ugasim vatru. Ukoliko niste sigurni da li su kuvane, slobodno ih ostavite još 2-3 minuta. I sad ćemo da ih vadimo napolje. Unapred pripremite rešetku, kakvu god da imate. Pogledajte kako su divne, nisu pukle, jednake, nema grudvica od krompira, nema ničega, milina. Ne valjam ih odmah u prezlu, ostavim malo da se ocede. Kada su se prohladile, a taman su se malo i ocedile, možete da ih uvaljate u prezlu. Na kraju da vam pokažem kako izgledaju. Pogledajte, svaka je savršena, a vi ste napravili brzo i lako. Da li su bomboce ili knegle sa šljivama?